Vidi, ja sam lepa princeza. Jel mogu da imam krunu? Fuck, šta je ovo? Kako se ovo skida? Beži! Neizbježna je istina da živimo u dobu i zemlji u kojoj je glavna i eksplozivna vest Stanija se vratila u Srbiju iz neke pizde materine. Starleta Stanija Dobrojević putovala je iz Amerike u Srbiju, uprkos nedavnoj izjavi da naša zemlja neće skoro videti njenu zaobljenu guzu. Koga boli ku... Kako sve stvari ukazuju, u našoj zemlji više poznate ličnosti neće biti pisci, glumci, pevači, komičari, već ljudi kao što je ova devojka. Koju vrstu struje je izumeo Nikola Tesla? Elektroniku. Koje je boje zastava Srbije? Boja zastava Srbije je plavo-bela. Himna Srbije je... Sveti Sava. Ili ova. Apropo klipova Tražim dečka, na koje sam ronila suze od tuge. Odlučila sam da se ja malo blamiram, zašto da ne? Da prokomentarišem sebe, znači ja sam prosek, površna sam, nemam smisla za humor, imam hemoroide, kuri oči, grickam nokte, bubuljice na dupe. Ako si iz Niša, imaš između 20 i 30 godina, ekstra, stavit ću Skype ime dole u link, kako već, pa eto, možemo da se čujemo i možete izađemo neki date ili kako već to zovu. Skroz normalna devojka i eto, da kažem za kraj, nije zaljubljenost najlepši osjećaj na svetu nego i orgazam, pa pročitajte između redova. Poz. Sad za ovu drugu kapiram, videla je Kain klip. Ja želim svog princa na belom konju. Pa sad i ona želi svog princa, što nije ništa loše. Ne mogu. Što nije ništa loše. Svaka devojka zaslužuje svog princa i zaslužuje da bude princeza. I razumijem zašto to toliko žele. Svi smo mi odrasli uz Disneyjeve crtane filmove, to jest bar oni koji su rođeni u 90-im ili ranije. Koja je više godina sad? I svi se sećamo koliko su nas inspirisali ti likovi. Kao na primjer Snežana, koja je hrabro i pouzdano pojela otrovnu jabuku od zle veštice i pala u komu iz koje je onda probudio princa, pa Turci su ubili zlu vešticu. Ok, možda Snežana nije baš dobar primjer, ali evo uspavana lepotica koja se neustrašivo ubola na jebeno vreteno i pala u komu iz koje je onda probudio princ i koji je ubio zlu vešticu. Pa jebem ti! Dobro, one su stara vest, ajde pogledamo nešto modernije. Elsa iz filma Frozen koji je skoro izašao, recimo ona je zaledila cijelo kraljevstvo, pa u kurac! Šta koji kurac, Elsa? I znaš ti koliko si ljudi pobila? Misliš da su stare majke u tvom kraljevstvu mogle da šipču šumu po drva? Kurac su mogle! Smrzle su se ko mačići! Nije ti ovo Rusija! I šta je na kraju posebno u tome što ćeš biti princeza? Možda happy end? Pa to imaju onim posebnim salonima za masažu. Ali sad šalu na stranu, ne zbog moje frizure. Deci u današnje vreme je stvarno potreban kvalitetan uzor. Upravo zbog činjenice što provode toliko vremena na internetu. Jer ona obično u tom uzrastu samo znaju da kopiraju ono što vide da drugi rade. Što naravno u nekim slučajevima može da bude dobro, ali u većini slučajeva loše. Ali okej, siguran sam da mogu da nađem neki pozitivan primjer toga šta deca rade na internetu. Okej, šta je ovo? I zdravo svima, moja mala Rena, danas sam pripremila jedan video, ne znam tačno kako će se ti, možda se bude zvao moja karijera YouTube-a. O ne. Ja moram da priznam da sam razmažena, nisam tako u pitanju to razmažena, nego volim da mi sve bude na stolu i da ja mogu da uzmem šta ja hoću i ako me razumete, da meni sve bude pred nosom. Da sam pravila 2-3 videa o hejterima i ja sam izvređala i Rome i sve. Ne volim ljude koji mene ne podržavaju, a to su ti Romi. I sad sam jednostavno malo, imam 1106 subscribera, ali vi hejteri ste mi jednostavno olakšali ovu karijeru YouTube-a i... Karijera? Imaš 10 godina bre! Pa ja sam sa 10 godina pravio drveni Yu-Gi-Oh štap.
I mlatio se po igralištu sa ispljuo sam. I mlatio se po igralištu sa drugarima. Da, možda smo bili modri, izgrebani, ali bar smo bili cool i srećni. Šta je bio, nije bio cool? Pa, jasno, moje vreme. Ok, možda nismo bili cool, ali smo bili srećni. Da, razumijem da nije ni malo cool da komentarišem dete od 10 godina. Ali ovo nije u redu. Ne kažu ljudi za džabe nije krivo dete, već roditelji. Jesu krivi roditelji. Ako vam dete sedi u sobi zatvoreno po ceo dan, to nije dobra stvar. A, moje dete je mirno i povučeno, neka igra se na internetu. Ne! Kako li je to i deci što idu u srednju ili osnovnu školu? I ja što imam 22 godine pa ponekad 2 put razmislim da li nešto da stavim na internet ili ne. Deca su zla u tom periodu. Ok, možda ne zla, ali nisu svesna značenja svojih reči. Morate bar malo da kontrolišete decu. Deco, ako mislite da je zabavno biti odrastao, nije. Mislim, ima svojih prednosti, ali uživajte u detinjstvu dok možete, nemojte da ga preskačete. Evo te još sam nešto poučno rekao. I sa tim ću da završimo u nedeljnu epizodu. Ako vam se svidela, ostavite like, kliknite na subscribe, imamo tu brda drugih klipova i vidimo se u sljedećoj epizodi šta god da napravimo.